Najprve da kažem, sve naše eventualno promene u organizaciji i načinu rada ne smeju da se primete kod pacijenta. Pacijenti moraju biti zbrinuti svi na pravovremeno i na najkvalitetniji mogući način. Da, bilo je određenih promena sada u, samo da vam kažem koje su te promene. Prekovremeni rad u našoj ustanovi je limitiran zakonom. 40 sati mesečno je maksimum po lekaru da može da ima prekovremenog rada, to su dežurstva, pripravnost, dolasci po pozivu. Mi smo u prethodnom periodu plaćali preko toga. Bez obzira što smo znali za taj zakon, međutim, kako smo imali državnog revizora, izričito nam je to zabranjeno, konkretno pisanje prijeva, i mi smo morali, a imamo problema na službenom, da ima manjka lekara. Primjerno, ortopediji je samo 5 lekara i normalno da ne može 5 lekara po 400-200 sati, a u proseku 300-320 sati je mesečno dežurstvo, znači ne mogu, oni treba da imaju po 60-80 sati da dežuraju i njima smo uveli prvu, drugu smenu, pripravno, subota, nedelja, dežurstvo. To je ta promena u organizaciji. Na ginekologije 6 takođe prelaze 40, tu smo uradili s obzirom da bi treba ginekolog da je stalno prisutan u bolnici. Onda je kombinacija smenskog rada i dežurstva, 3 dana je smenski rad, ponedeljak, utorak, sreda, a četvrtak, petak, subota, nedelja dežuraju. Hirurzi takođe, s obzirom da imaju i dežurstva, iako su 8, i imaju i pripravnost i pozive po dolasku, takođe nisu mogli da se uklopu 40 sata, pa je kombinacija bila ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, smenski, petak, subota, nedelja dežurstva. To je kod nekih lekara dovelo do nezadovoljstva. Jedan jeste finansijski razlog, a drugi po njima veći, mi smatraju da to bitno remeti njihovo funkcionisanje dosadašnje i da će dovesti do pada u kvalitetu rada i kvantitetu rada i tako dalje. To pre svega misle hirurzi, ja sam sa njima držao sastanak. A vaše mišljenje? Pre 4-5 dana, moje mišljenje da o tome treba mi da razgovaramo i da nađemo najbolje moduse koji će biti u okviru zakona, to je prioritetno, i da funkcionišu službe na najbolji mogući način. Znači, ono što je bilo dežurstva i prekovremeni rad preko 40 sata, u buduće neće biti. Znači, to je sigurno što neće biti. E, sada, kažem, to stvara nezadovoljstvo kod pojedinaca. To je bila neka prekretnica da pojedinci su nezadovoljni. U pojedinim službama ginekologije funkcioniše normalno, bez obzira što otežano radi. Jer, evo, doktor Sava je na bolovanju 2 meseca, a jedan je na odmoru, tako da ih ima manje, i mi smo u pregovorima sa jednim ginekologom, očekujemo da dobijemo saglasnost ministarstva da zaposlimo još jednog specijalistu ginekologa, da ih bude 7, i da tako ojačamo i tu službu ginekologije. Kao što nemamo na internom, jer imamo 12, 13, 14 specijalista i mi tu nemamo nikakve problema. Svi oni imaju po 20-25 sati dežurstva, uklapaju se u to i mi tu nikakve promene nismo vršili. Dakle, promene su iznuđene bile da bi se ispoštovao zakon.